U notamu magli su ti komovi. Daj da stanemo malo da odvorimo, ne mogu više da gledamo ovaj motor. Eto, utrnulo mi ruke, nemam kontrolu nad komandama. Joj, majko mila koji šo. Vidiš da ta mala privreda ne pije vodu. Nije za profesionalnu upotrebu. Veće te ove patike dobro koče. Opa. Jel tu? Sad sam vidio koje su mogućnosti ovog agregata. Šta smo broj mašili? Nisi ti ukucao čime se mi vozimo. Pitao na tebe. Kako se popio ovaj godin? Kako ide ba to šta bi sa tobom? Da, sam te zvonio, evo ide. Viš da ide nizbrdo kometa gure. Šta je ovo, voz, a? Još nas voz nije svako. Još 22 km, još 37 minuta kolima, znači sat vremena sigurno mi motora. Sutra po danu kad se budemo vraćali ćemo tek da vidimo gde smo prošli noć. Hoćemo stavimo ovde ili onda da stavimo? Jesi mislio ovdje da sipamo ili? Ne, bro. Teramo? Još druže, 5 km. Sada. Ima, bro. Koliko smo prešli mi do sad? Od kad smo sipali? Da. 120, 46 km. Ma ima, ima, ima. Ima, bro, kako nema. Ima, mi idemo do Berana, nego za svaki slučaj da sipamo urožaj. Dobro, ajde. Ovdje ovaj deo ti pretežno radi, one kućice, vikendici i to. A, pa vidim sa strane, da. Na svakom ćošku. Pa te, pa šta da radim? Joj, izginu smo s ovim presecima. Mislim da me ne bi bolao kada bi ovo naleđao. Poslije da idem ovde i da vežem. Ili da spustiš malo da ti se osloni koliko bilo ili probaj sedi malo napred pa... Ne mogu, pa će ovde ima neki metal ko da mi ide bene. Ajmo. Tebi iz ubog brani. Pravo prsku sveti.
A, pa moj jeste bolji od tvog, što se toga tiče. Bolji za kjerno uslo. Za bare. Koliko imamo još do Podgorice? Ne znam, i vraćamo. A do Ostroga? Ne znam. Pa samo pre mraka da stignemo tamo da se smestimo i super. Pa ćemo ujutro lagano ka Budvi. Gde je ovo što je? Sve pravac, a? Ovdje ćemo izgubiti. Tu ćemo da se izgubimo. Neće, sve je to dobro. Samo kiša da ne počne, sve će da bude super. Dok je dođeš ovi motori, daj da ih slikamo jednom. Ništa, idemo polako. Mi kad siđemo posle u Kolašin, tamo sve nam je ravno. A pred Kolašin uzmemo posekiru i da se poubijemo. Pred Kolašin. Strma situacija. Ono tamo u Madli su ti komovi. Aha. Vidiš? A oni ti se vide sa stolova par dana u godini tamo. Gdje vaš? Ovdje. A, znamo ono što ima sve gore. E, a. A iza Šar planina. Nije pasat, a? Crveni pasat. Crveni golf. Ajde, kralju, vidimo se. Ajde, ćao, srećom. Ajde, hvala, živ bio. Pa to, daj da stanemo malo da odmorimo, ne mogu više da gledamo ovaj motor. Utrnuo sam ceo. Treba da ima ovdje onaj kurzi točki, onaj što pumpe, znaš. Ajde. Popijemo po kafu. I sipamo gorivo, poslije do Podgore se nema pumpe. Popijemo kafu, ti da piješ kafu. Ja popijem neki otrov, ti piješ. Makremo po jednu rakiju. Jel može? Može, može.
Zato, utrnulo mi ruke, nemam kontrolu nad komandama više. 98 ih popali. Ne bre, 95. Standard, samo standard. Neće bez goriva. Šta kaže, nemoj me plaši. Gde mi sad nestade baterija da snimim ovaj cirkus? Ništa, ponovo. Joj, majko mila, koji šok. Ne, pun gaza glavi, ja ne mogu da ukočim. Ova ide otud, hoće da nas pobije. Blokira mi ovde prednja. Kako siđo, a na asfaltu drži dobro, kako siđe za asfalt, ona blokire muče u levo. Jedva osta na motoru. Jo, majko. Show. Dozimo da vratimo onu drugu što imam, fabričku staru. Vidiš da ta mala privreda ne pije vodu. Nije za profesionalnu upotrebu. Ide dobro kad za glavi, ne mogu da ga ustavim. Ja vidim nešto ubrzo, neko super. Ma kad vide koliko je sati. Jo, majko. Šta će, polako pa kad stigam. Show, ej. Umalo ne pado. Sreća te ove patike, dobro koče. Opa. Jel' tu? Čuti. Drži to, Uroše, dobro. Hoće da ode ovam. Gle kako je čista, čoveče. Prelepa reka. Prelepa. Mora da te slikam, da pošaljem Peru jednu sliku. Ja, majko mila. Pogledaj koji tragovi, ne znam da li je ovo točka ili od patike. Borio s njim jedno kilometar da putim, sigurno. Nema, ide, bate. Ja, majko mila. Sad sam vidio koje su mogućnosti ovog agregata. Ej, provi kupaj. Na dole puštim, a? Na dole. To je to. Sve da imamo kako prima. U, bre.
Jesi vidio, probaj da daš gas. Nešto mnogo kratak sad. Ali bolje. Odmah prima džidžu. Trkački, ugasi ga. Sad je trkački. Koliko? 280. Dobro. 70 do Podgorice. A gde ti to piše? Sad je ovo tamo. A od Podgorice do Gorjeva 45. Čekaj samo da vidim oko. Ako 110, znate, i ovi 270, 380 kilo. Čekaj. Gde smo pošli? Mašili smo mi državu. Šta smo broj mašili? 96 km do... Ostroga. Ne, ovo je auto putem, brate. Je znaš? Jeste. Ovo je auto putem. I to izgleda da nam je bliže auto putem. Evo ti gledaj, da li moguće da mora da idemo tuda? Gdje je da idemo auto putem, čovječe da nas pobije neko? Šta ako stavamo nešto kako radi? Evo počne. Šta mi šta da idemo? Ja nemam pojma. Ako je to tako kako si ti izračunao 5 km razlika, ajmo ovo. Ajmo. Gde ćemo, gledaj koliki narod, ovo će sve da ide autoputom. Sigurno nizbrzica ima, a uzbrzica će da vidim. Ja nemam prva ideja. Ništa, šta ćemo? U 8 pokazuje ćemo da stignemo, ali vjerojatno i duše. Nisi ti ukucao čime se mi vozimo. Zato ti pokazalo u 8. Inače bi ti pokazalo u 1 noće. Iš. Put ovde. Rekao, ovo je lutrija ovde da pređeš put. Sa ovim. Šta je s tobom? Šta je s tobom? Ej, jedna jedina kola nisu išla u ovom pravcu. Vidio sam dvoje vozila, možda što su išla od Podgorice. Niko živi više ni ovim putem. Pitam na tebe. Ali mene je sve strah koliko ovo nizbrdo bilo. Ovuda vraćanja nema. Kako se popnjava i gore. To sam ja razmišljao svo vreme. Gledaj, jedno gore. Ne, ovo je katastrofa. A otud je si vidio samo malo i sad nam sve nizbrd, ja ne znam dok li ćemo više da ide. Idi nizbrd, ja sve se razmišljam, rekao kako li će da bude kad se budemo vraćali. Jo, ajde 2 minuta da oladimo ovo malo pa da nastavimo. Ba to! Uvatio sam Lacostu. Evo ga mali Lacosta. Gde ćeš bre?
Gdje si, macani? A? Nećeš ni da me ujedeš. Ti si dobar. Ajde, idi ti svojim putem, ja svojim. Kako ide, kolega? Vidjet ćemo u povratku. A to šta bi sa tobom? Pa šta, sam te zvonio, evo ide. Lažeš? Ajde. Pa kako? Stvarno ti ne stalo gorivo? Koliki je rezervar tebi? Što? Šta ne znam tačno, 3,5 litre. Prešli smo od 40 km i 40-80. Koliko smo prešli do sad? 330. Ne, od cipanja. 220, 110. Pa ajde, sipamo. Vozi pa to. Goriva, pogore smo danas.
Jesmo potrošili 10 litara zajedno. Ovde da se prošvercemo. Samo da, a može, isprekidana je, dobro je. Može, može, isprekidana. Ništa više, ajmo. Garmin da skinemo. Ja, sestro, sad kad hoću da ukradem nešto, ne bi imao gde da stavim ovu torbu. Dobre, da rastavljam. A? Sada rastavljam. Ako ćeš da go ostavljam. A 35 cilindar ovaj staviš samo ovo. Druže, tu, to mašina ne može bolje da bude, tu ništa ne treba sedima. Gle kakve torbe ima, gle kako sedište. Viš da ide nizbrdo kometa gore. 9 sati i 3 minuta vozimo, a 4 sata i 40 minuta. 9 sati na motoru. Bože, se čuje. Da li nije ova desno? Lago levo pa desno. Misli da je pravo pa desno. Još pravo. Pravo pa blaga leva pa desno. Aha, preko mosta neko. Thank you.
Još 22 km, još 37 minuta kolima, znači sat vremena sigurno mi motorom, a 9:08. Znači mi pre 10 sati ne stižemo u Ostrog sigurno. Sigurno pre 10 sati. Ništa, idemo, ajde. Da ne gubimo vreme. Da onda posedimo, popitijemo neki malo. Da sednemo malo, da odmorimo? Idemo. Ma ajmo, ajmo, ajmo. Zvadi to. Ako bude trebalo pred one uspone, pred serpentine, ćemo da malo se čekamo da se ohlade motori. Ajmo da idemo, baš kasnimo mnogo. Jel možeš? Ovo, ovo. Ti se spava? Ma još, evo kao da se malo ugreo. Zastavi kiša i da nam ne stane goriva. Neće kiša. I Peugeot 200 peške. Pogled kako nebo, bato moj. Pogled kako nebo, dakle kiša da pada. Sve zvezda do zvezde. Pogled, evo tamo. A ono ide tamo ka moru. Vidio do Ostroga kako vedro. Uš, tu pada smut mušu. Ajde da idemo. Gde vidiš ti Ostrog, vato? Pa, još pola sata. Sam dode. Pre 10 nećemo da stignemo. Jaj, sutra po danu kad se budemo vraćali ćemo tek da vidimo gde smo prošli noćas. Ajmo polako. Ajde sad, vato. Ja sam preumoran. Pa ćeš brdo ono gore. Opa! Palimo komunje, palimo. Nemoj da mi bežiš mnogo, ja ništa ne vidim svojim svetlima. Kad si mi tu ispred mene... Ugasi moja, ugasi mi moja. A ugasi ti da vidiš moja. Ajmo polako. Jel može? Ajde pa ćemo negdje da ih hlagnemo malo. Jel se greje, a? Pa, ne valje zbog pačula, mogu da se bolam kutija. Gle dole kako se vidi ovo grad. A koliko da se čekamo da se ohladi? Sutra. Do sutra, a? Tu smo blizu sad. Hoćemo stavimo ovde ili onda da stavimo ispred onog aparata? Stavimo. Reku, hoćeš da vežemo onda ili da stavimo ovde, a? Sve. Šta je ovo reku? Neko ovde. Pa uz ogradu da sklonimo da ne zauzimamo ovo voz za kola parking. Možemo ovde.
Aj, živjeli. Ajmo u taj bajker klub. Da vide šta su pravi bajkeri. Opet zaglavila Sajla.